zdrav konjeck, donjeck, zdrav konjo. Šta ima? Šta je, zazimilo? Pala temperatura ispod 44, odmah borba, ha? Ajde, jebi se. Buci bre neke bre gumene čizme, obuci se slojevito, idemo, ajde ti nas plav večeras, ja sam i četiri pičke. Na duve. Ja da ga duvam. Na duve. Šta je, uvek oštrih i neugodnih plus 37, koji naš maleni drug Zdravko ne može da podnese bez gunenih čarapa i gunja. Brate, znaš kako je leti. Kako je leti? A znaš kako je leti, brate. Ajde čujem bajku, kako je leti. Kako god uđem. Kako je leti, baj Zdravko mental, ajde. A kako uđem u neku radnju, ono, kupim neke krpice. Krpice kupuješ, da si ti Kerry Bradshaw ili si Dora Bjelica, da čujem. A brate, znaš da ne kupujem krpice, nego odem u onaj butik da je ona mala, ona što sam upoznao. Na afteru kod Rakočevića, brate, sjećaš. Ona mala što si joj prišao i muvao je tako što si imitirao Koštunicu, kao pa kako Koštunica pliva, pa kako da, mazi kjera, pa... Stvarno nije bitno, brate, stvarno nije bitno. Bitno je gde god uđeš, brate, ne mora boje butik, radnja, svećara, pekara, brate, da. Više, ne znam, ono, banka, kako god uđeš sa plus 90 napolju na minus 5 unutra, jebate, upale klimu, skupe mi se arterije, brate, brže nego potpisi za Vučića, razumeš? Ja onda, još onaj, brate, nečiste one klime 15 godina, jebote, tifuse neki nahvata na njima, meni direktno u grlo i u pluća i u pičku, mate, kako da se ne razbolim, brate. A mene direktno u plač, toliko mi je žao, znači, ti si se razboleo, jel ti duva klima? Brate. Ej, ja u tvojim godinama, znači... A ti u mojim godinama si stariji 4 godine od tebe, pa, šta pričaš? Pa, to mislim ja pre 4 godine kad sam bio... Pa, ako sam ja stariji, kako si ti onda mogao pre 4 godine da budeš kao... Pa, vidi, uopšte nije bitno, saslušaj me, ja u tvojim godinama. Ustanem ujutru, Fruška gora, ne znam koliko stepeni, nije ni bitno. Otvorim sve prozore, upalim klimu, a dok sam se vozio do Fruške gore, u klimu, u auto u klimu bude, mislim auto u klimu, ne možda bude, možda bude klima u auto, minus 11. Ustanem na onu vikendicu, izađem na mokar, onako, stanem na onu terasu, šiba vetar preko mene, preko leđa, preko svega. Ja ustanem posle toga, spakujem se, dođem na štrand, po onom snegu, skočim ovako na led, odbijem se, idem ovako na stomaku, idem po led ovako. A tebi duva klima. Mrš u tri pičke materine, jel ti jasno? Znate, lako je tebi. Šta? Znate, ti imaš taj štit, imaš taj armor, jebote. Tebi virus mora da prođe kroz pola metra sala i izgubi se u isput, jebote, kad ti dođe do tela. Tebi bacil, dobije holesterol. Dok se probio do tebe, znači posle 3 minuta kad ti uđe u telo ima zakrčenje srčane arterije, posle 7 minuta ima bypass, posle 10 minuta je mrtav, a naravno da nisi jebote bolest. Ne razumem zašto me vređaš prvo na toj fizičkoj osnovi, a drugo, to je znak zdravlja. Možda mi kažeš da treba da izgledam kao vanbračno dete Mahatma Gandhi i Miss Ruande. Druže, pogledaj, malo imaš sloj ovoga, treba prekinjaš, družiš pare na gluposti da se zajebavaš. Zdravko, juče si sjebo sve pare na CD Zvonka Bogdana, a večero si lizalicu. To je alarmant. Ja bolestan, zašto sam mršan? Ne, dakle, zašto si pičkica. Zašto sam pičkica? Da. Ja sam pičkica. Ti si pičkica. Ja. Ti si pičkica. Tako, a to što si ugojen jer mnogo jedeš, a mnogo jedeš, si pičkica, to ne... Tune... Ne razumem, kako je to, kako si ja pičkica? Šta, pa, jer mental? Si malo, mislim... Zašto? Mislim, ej, nemoj da vređaš. A mislim... Ti znaš vrlo dobro. Da je to meni od kad sam slomio glavu kod ono skretanje za pojate i da vučemo tad. Kretanje nemoj za to da sad... pojate, ali od tad se ti plašiš najglupnijih stvari. Kako se ja pički se ti plašiš? Čega se ja plašim? Plaši se broja 2. Normalno da se plašim broja 2, ti vidio kako izgleda taj broj? Brate... Pa kao 5, ali samo obrnuto. Jesi ti ušao nekad u lift i kad uđeš u lift vidiš na ovom krugu broj 2, a kad pogledaš ili 5, a kad pogledaš u ogledalo ono bude obrnuto sve. Brate, ti se bojiš palme. Pa kako da se ne bojim nečeg što je i čovek i drvo? Jel to tebe ne uznemirava? A nije čovek, nego je drvo. Pa je čovek dobio ime po drve, nije čovek. Ej, vidio sam kad sam bio tamo da se kupam, vidio sam ga ide na onom skuteru i pljuje pedere. Jel tebe sve to ne uznemirava? Smiri se, smiri, polako. Misli, šta? Zeka, čitam bukvar. Zeka. Apsidilora heroina, bukvar. Zeka. Zeka ne vjeruš u heroinu. Pritvoru bio sad... izlečen, bolje, malo je bolje. Dobro je da nam je doktor Dabić prodao tu foru u Banja Luci kad smo bili, brate, ne znam šta bi radili s pičkom. E, znaš šta, ja ustajem sad lepo od ona splav, ja sam, a četiri pičke? Ovo telo treba da izdrži četiri žene na sebi večeras. A vidi, ajde mi ja. Ne. Ajde, bolje mi je, malo već ozdraviću do večera, sigurno. Ne možda ustaneš. Gde ne mogu? Ne možda ustaneš. Ne možda vrtiti se u glavi, ja vidim da ti se vrti u glavi. Evo snage, a? Kako to zrenim, brate? Šta zrenim? Pa, imam ideju, uzmeš dlan,
svoj uzmeš nož i ovako rasečeš na pola i pevaš pozdravite moga patu. I onda kad rasečeš do kraja, onda je uzmeš ovako i sa strane, uzmeš tu kožu, staviš u džezu, skuvaš čaj od toga, popiješ i ti ćeš, da se ozdraviš. Stan. Jako si glupo, zajebala te. Nema načina da ozdraviš, sedi tu, nemam pojma, uzmi i neku tečnost do septembra, oktobra i verovatno ćeš ozdraviti. A je. Jel' ovo tvoja voda, brate? Aha. A u pičku lepu materinu, ja i voda i sve. Evo ti vam. Evo ovo toplo mene negde. Baš me je. Pojao si. Osetim da me drma.